Tradicionalni pirotski vašar održat će se i ove godine u dane slave grada Velike Gospojine na vašarištu u Prisjanskom naselju. Javno preduzeće Komunalac u svemu je već obavestilo policijsku upravu u Pirotu i sve nadležne inspekcijske službe. Od ponedjeljka počinju završne pripreme za vašar. Mi ćemo od ponedeljka krenuti da ovaj prostor kosimo, da sređujemo na onaj naš način da to bude pristupačno. Trenutno se radi na povezivanju električne energije. Imali smo malo problema sa poligonom zbog ovog transformatora, ali sve će to biti završeno. Ono što je važno za ljude koji će ovde boraviti, to je da ćemo u utorak 22. od 10 časova početi podelu ovih parcela ovde na lokaciji vašarišta, kao što je to uvek i bilo. I priključak struje će verovatno biti neki dan posle toga, obično to bude petak, ovo je utorak. Interesovanje za vašar postoji, ali nije kao prethodnih godina. Interesovanja ima, vidjet ćemo, čini mi se nekako da posle korone je interesovanje za vašar opalo, da li je to bilo samo prošle godine ili će biti i ove godine, tako vidjet ćemo, interesovanje ima. Mi smo poslali dopise svim stalnim onim učesnicima van Pirota, ljudi su obavešteni, naši ljudi ovde već znaju, svi oni koji su dole na robnoj pijaci sigurno će biti ovde. Tako da, eto, vidjet ćemo, očekujemo da bude lepo vreme, kao i obično, i da ima dosta ljudi da opet vašar vratimo posle te korone, da ga vratimo u ono lepo druženje nekoliko dana. Kako je po kalendaru Velika Gospojina u ponedeljak 28. avgusta, Tolić prve vašarđije i goste na vašarištu u Prisjanskom naselju očekuje već od petka 25. avgusta.